Rukotvorine učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić biće ponuđene na prodaju u nedelju i ponedeljak na Winterfestu od 12 do 19 časova, kada će učenici starijih razreda i njihovi nastavnici prodavati sve ono što su vredne i kreativne ruke dece i roditelja napravile. Deca su na časovima sa učiteljima i nastavnicima pravila razglednice, novogodišnje ukrase i druge rukotvorine, a akciji su se priključili i roditelji koji su želeli da daju svoj doprinos ovoj humanitarnoj akciji. Osim rukotvorina, đaci osnovne škole Ivan Goran Kovačić sugrađanima će pokloniti i koncert školskog hora u nedelju od 15 časova, koji će biti održan pored štanda na sajmu. Sav prihod koji prikupe od prodaje rukotvorina škola će uputiti njihovim učenicima koji se nalaze na lečenju. Trudili smo se stvarno da imamo bogatu ponudu naših proizvoda, tako da verujem da će biti zadovoljna. Inače, ove humanitarne aktivnosti jesu specifičnost naše škole i ne samo, evo sad je i ova, ali mnoge akcije, to je nešto što obeležava našu školu i to ima za cilj ne samo pomoć i podršku onima kojima je potrebna, nego i kod učenika razvijanja i saosećanja i humanost, jer mislimo da je to veoma važno za njihov razvoj i vaspitanje. Želeći da obogate sadržaj jubilarnog 10. Winterfesta iz lokalne samouprave, odlučili su da ove godine omoguće učenicima osnovnih škola da u jednoj od kućica na Zimskom vašaru prodaju svoje rukotvorine uz uslov da sav prihod bude uplaćen u humanitarne svrhe po izboru škole. U kućici sa oznakom Srce na dlanu na samom ulazu u Winterfest na svaka dva dana smenjuju se predstavnici osnovnih škola koji izlažu svoje rukotvorine kako bi pomogli nekome kome je potrebno. Ovo je zaista jedna lepa akcija gde smo želeli da pokažemo koliko deca mogu da pomognu svojim drugarima i koliko zajedno mi kao lokalna samouprava koji smo tokom cele godine partneri školama i školi partneri nama, koliko možemo zajedno da pomognemo našim sugrađanima i da pokažemo taj neki stepen empatije. Zaista, vrlo lepih stvari, evo ja ću izvojiti ovu jednu, vrlo lepe stvari su deca napravila, da ne poverujete da su to mogli dečije ruke da urade, ali eto, pokazali su zaista i koliko su kreativni ovo i na taj način smatramo jedna zaista veoma lepa akcija. Nazvali smo je Srce na dlanu, jer smo zaista dali svoje srce, otvorili svima. Osim osnovnih škola, u ovoj kućici svoje rukotvorine ponudit će na prodaju i humanitarna udruženja kao i udruženja osoba sa poteškoćama u razvoju.